Jelena Pešić završila je kao sedmoplasirana superfinalistkinja treće sezone Zadruge, a sada je otkrila šta je pričala sa Lunom Đogani iza kamera. Pričala sam sa Lunom. Rekla mi je da je žao što je Gagi meni rekao da sam ja neko ko se mešao, ko je želeo celoj toj priči što me osudio. Da se slaže s tim što sam rekla, da se slaže sa mnom kada je Milica Kemez u pitanju. Da sam samo ja Marku htjela da ukažem. Da Marko sazna ko priča o tebi. Ja sam sve stoički iznala. Ponosna sam na sebe. Ja mogu iskreno da kažem da smo Luna i ja posljednjih par dana jako lepo pričale. I složila se u nekim stvarima što se tiče nas troje. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja kako biste uvek bili u toku.